Rekao bih da smo se obostrano izabrali. Odlučili smo se za, inače to je deo našeg godišnjeg plana, da stalno pružamo podršku maturantima, bilo da oni nastavljaju studije ili posle završene srednje škole, da li se opredeliti negde da posle, a s obzirom da znamo da u Pirotu oko 70% preduzetnika, odnosno porodičnih firmi i tako dalje, se razvijaju iz naše škole, da tako kažem, jer su u pitanju naši učenici. Svakog meseca mi imamo jedno do dva predavanja. Ovog puta smo izabrali ovu školu, Visoku školu za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, kao jedno od najboljih u Srbiji, a to lično poznanstvo sa profesorom dr. Slavkom Karavidićem i šta on, i njegovo iskustvo znači u oblasti preduzetništva, samo je bio dodatak koji nas je opredelio da zajednički održimo ovo predavanje, da jednostavno maturanti imaju što više mogućnosti i što više materijala o čemu će razmišljati, gde će, čime, kojim biznisom će se baviti, hoće li raditi kod nekoga za 200 evra ili će steći neka nova iskustva kroz neke drugačije vrste studiranja i opredeliti se za neki porodični mali biznis. Mi smo tehnička škola i tačno je da mi imamo i predmete preduzetništva kod oglednih profila koji sada ulazi u redovni sistem i to se zadržava i to je dobro, ali mi mislimo da je to nedovoljno i moguće je svaka vrsta saradnje. Za sada je to na tom nivou da prezentujemo učenicima šta je, koje su to nove mogućnosti za koje oni možda ne znaju čime treba u životu, koje im je još obrazovanje potrebno da bi sutra bili svoji ljudi.